Moram reći da sam imao čast raditi sa jednom izvanrednom grupom kreativnih mladih ljudi. Ono što smatram da je izuzetno važno je to što su oni odradili kompletan dio posla od snimanja preko obrade materijala, grafičke obrade, pripreme za štampu. Znači, ovo je jedan cjelovit uradak učenika medrese. I još jedna stvar mi je jako bitna, to što su oni zapravo ovakvom jednom izložbom poslali poruku da oni ne traže nikako blještavilo tržne centre, ništa. Oni traže jedan fini život, mirni, u kakvom su navikli rast, tako da možda bismo trebali malo više razmišljati o tome što treba mladima.